Pa dobro, ja moram za kraj da te pitam. Ovo je toliko bogato. Tako je. Da li je moguće da niko ne vidi da je ovo bogato? Neko ne vidi iz države. Država treba to da pregleda, ne mi. Mi kao naselnik možemo. Samo možda prijavimo kao tebi da se požalimo. Država treba da uzme u ruke to sve. Ili organi koji su zaduženi, opština, ne znam ko. Ovaj partizanski put propada. Zadruga propada. Zadruga propala. Vrtić će propadne ako se ne pusti u funkciju i tako. Zemlja ima, tako stoji. Zemlja ima 100 hektara zadruga Sukovo. Plus ovo kap. Da, tako je. Sukovsko jezero. Sukovsko jezero, to je zadružno jezero, to je zadruga pravila. Da bi napravila nešto, sve se to uništi. Pravite delegaciju pa idete. A nema ništa, ne znam. Ne znam odakle da krenem. Hvala ti, druže, na svemu. Volim.